kakva korist od pripovedača bez priča? I sjetio sam se vremena kada se upravo to dogodilo. Pripovedač bez priče. Mi je oduzimao vreme. Siguran sam da je to u redu. Dobar postupak. Imate li malko viška vode? Šta? I kap će biti dovoljna. Imam ovdje jedan dobar kamen i s malo vode, skuo bih supu za svog prijatelja i sebe. Kamenu supu? Izvrsnu. Ja nisam budala. Ne možeš skuvati supu od kamena. Evo ti tvoje vode, tamo ti je vatra. A sada da vidimo tu sjajnu supu. Hvala vam. Koliko će to trajati? Neće više od sata. Voda je izvrsna. I naš prijatelj kuvar stave nadamnom čitav sat, dok sam ja spremao supu, običan kamen u ključanoj vodi. Pa? Skoro je gotova, mislim. Tako. Imate li malo soli? Sol! Skoro savršeno. Imate li malo mesa? Jagnjetine ili dovoljno i komadić? Meso! A posle mesa zelen, a posle zeleni krompir. Sve unutra. Meso? Dosta! Potopit ćete kamen. Gotovo. Samo morate upamtiti da je ovo skromna kamena supa. Dobro. Vrlo dobro. Supa od kamena. Zadrži ga. To je moj poklon. Hvala. Besni kuvar dovuko me pred kralja. Tražio je kaznu. Smrt u ključaloj vodi. Ali sve što sam čuo bilo je slatko grgoljenje mog punog stomaka. Odgovori njegovom veličanstvu, glupane. Izvinite? Čime se baviš, budalo? Da ti to urežemo na nadgrobni spomenik. Ja sam pričalac priča. Tkač snova. Mogu da igram, pevam i po dobrom vremenu da dubim na glavi. Znam 7 reči na latinskom. Znam malo čarolija. 3 ili 2. Znam kako svesti zmaja. Mogu da se borim nepošteno. Jednom sam progutao 30 ostriga u minutu. I nisam sluga. Ja sam luksuz i u tom smislu neophodan. Odlično. I možeš da napraviš supu od kamena. Odlično. I majmuna od kuvara. Ali vaše veličanstvo. Priče, a? Dobre priče, smešne priče. Neke dobre, neke smešne, svakojake. Ali veličanstvo, kazna. Kazna? Da. Tvoja kazna. Pričat ćeš mi po jednu priču svake večeri godinu dana. I za svaku priču ja ću ti dati po jedan zlatnik. Jel pošteno? To je običajna cena. Ali naravno, ako ti ponestane priča, predaću te kuvaru i njegovom vrelom ulju. Naravno, prirodno. Prirodno. I? O, dragi moji, sledili su ludi dani. Hrana. Mnogo ovog i mnogo onog. Svakoga dana pun stomak i jedna priča iz glave.
Zamislite me tada, kraljevski zadatak, sluga, perjani krevet, odelo od svile, ukrašeno zlatom. Pravo uživanje. Posle večere, kraj vatre, pričao bih svoju priču usićenom kralju. A on nikada ne bi zaspao. Šta bi više jedan umetnik mogao poželjeti? Hrane da jede, nova da troši i budne slušaoce. Svake večeri pogled na zlatni kalendar i zagrljaj moje nove žene. O, moja žena, aj. I godina je prošla i došao je posljednji dan. Moja posljednja od slatkih kazni. Budio sam se prepun života. Moja žena, čista blagost u krevetu. Novčići padaju preko mene i proklet bio, ne mogu da se setim priče. U trenu sam na nogama i šetam vrtovima. Stari strah navodi me na veselu igru. Ali, o Bože, u mom mozgu je strašna praznina. Ulje, rekoše, vrelo ulje. Mužu moj, imamo posjetu. Da znam. Ne sjećaš me se? Podelili smo tvoju kamenu supu. Tako je. Nešto ne u redu? Ne. Možemo li nešto da učinimo za tebe? Treba li ti hrana ili para? O ne, gospodine, imam toga dovoljno. Kako stvari stoje, imam 364 zlatnika. O, Aha, i došao sam da ih uložim protiv tebe. Moj muž je, gospodine, đavo s kockicama. pa naravno da jesam, zato i ne mogu da dobijem pare. Igram za uzvišenije stvari. Moram smisliti priču pre nego što padne noć, inače... Znam da nije trebalo, ali zlato je sjelo. Trebalo je da kažem ne, ali zlato se presijavalo. Jutro je sobom odnelo i moje bogatstvo. Pa tako je, nemam priču i nema para. Igraš dalje? A ulog? Tvoja žena? Tvoja žena protiv mog dobitka. Nikad. Ne, igraj. Sigurna sam da ćeš dobiti. Ali ja nisam. Neću te ostaviti. Mogu zaboraviti priče, mogu izgubiti bogatstvo, mogu me kuvati, ali tebe neću da izgubim. Igraj. Sigurno ćeš dobiti. Nisam to ja hteo. 2. Šta je sad to? On je sada moj muž, gospodine. I moram da ga volim. Onda sam propao. Nećeš opet da igraš. Čime? Ništa mi nije ostalo. Ulažem sada sve. Ženu, sve. Protiv tebe samog. Treća sreća. Da uložim sebe? Što da ne? Već mi onako imaš. Dve šestice, naravno. Pa, gospodine, vaš sam sluga na ovaj sumorni dan. Hoćeš li me vezati kao psa? Ne, kao zeca. Baš mudro. U pomoć! Vičem, ali nikakav zvuk ne izlazi, samo cviljenje. Draga ženo, pomozi mila. Ne, nije dobro da se boriš. Ne možeš pobeći ti, nevaljali dečko. Ne možeš pobeći. Jel ti se sviđaju naše igre? Ne, nikako. U pomoć! Sve lepše i lepše. Odlično. Imam ja još igara u rezervi. Ali ne u tom obliku. Pitam se... Nemoj se pitati, pomozi mi! Vi izaberite, madam. Možeš li učiniti sve? Sve. Ali mora biti malo, da odgovara mojim potrebama. Muva. Muva, to može. Lepo. Mogu me zgnječiti s 2 prsta. Hvala.
Ako te svrbi, pomisli na mene. Prosjak je hodao i kud me sve nosio, ne znam. Ujutru blagosloven čovek, do ručka muva. Nije slutilo na dobroveče. Dok ja nađem svoju priču, ulje će proključati. Shvatite kako muva gleda na svet. Napolju je hladno, a gladni ste. U zamku je vruće i ljudi jedu. Naš prijatelj Prosjak poveo nas je, mene i ostale muve, u kuhinju gde je cvrčalo ulje, da vidimo kuvara. Ljudsko telo je kuhinja za parazite, a kuvar je prava gozba. Ostale muve se sjatiše na njega. Tako izazovno. Kuvara je svrbela pohljeba i on se češao. Šta je to? To ključa ulje. To je za jednog mog prijatelja Tupana koji priča priče, ništariju, muvu. Njegov vreme će doći. Stavi ovdje svoje slamčice. Svakako. A sad, rekao si da možeš da oduvaš srednju, a da druge ostanu gde jesu. Moje zlato kaže da mogu, moj obrok da ne mogu. To je prevara. Zašto? To mogu i ja. Probaj. Moji prsti. Nije tako lako. Neka druga igra. Moji prsti. Moji prsti. Ovo je prostije. Kladim se u svoje zlato da mogu pomeriti jedno uvo, a drugo ne. To je nemoguće, ali ja neću probati. Dovedi doktora, donesi ko na ciglu. Kako želiš. Ne, probaj. Želim to zlato. Probaj, proklet bio. To je prevara. On vara. Ne. Rekao sam da ću pomeriti jedno uvo, a drugo ne. I to sam i uradio. Nećeš ti od mene praviti budalu. I ja ću to uraditi. Moje uvo. Moje uvo. Moji prsti. Moje uvo. Jadan momak. Jadan momak? A ja? Jadna muva? Zaista jadan momak. Samo izgubio koji delić tela, ja sam izgubio sve. U strašnom sam stanju. Izvini. I tada kada je noć navukla svoju kapicu i došao čas da kralju ispričam priču, dok su me unosili u zamak, našao sam se na kaputu Prosjaka. Gde je moj pripovedač? Hoću priču. Gospodaru, napolje je čovjek koji će vas zabaviti. Ne želim zabavljače. Gnušam se zabavljača. Želim priču i želim je sada. Veličanstvo, dozvolite mi da se predstavim. Ološ, to sam ja. On smrdi! Ja sam Prosjak, gospodaru. Moj posao je da smrdim. Sposoban sam da uvredim ne samo svojim smradom. I mogu da bacim uže na naročit način. To je vešto. Čini još nešto. Može li da uradi još nešto? Mogu. Kud je nestala? Želim je. Kud je nestala? Princ želi loptu, molim poslušajte. Ona je na vrhu užeta. Mogu i po nju. Ne može se popeti. Pa, u tom slučaju... Evo, sad može gore. Budi pažljiv. Šta radi tamo gore? Siđi! Siđi! A gde je bio? Zaista, gde je bio?
Sve oči su bile uprte gore. Ali princ je nestao. Prosjak je češko svoju bradu i slegao ramenima, a onda se spustio sjajan predmet. Lopta. U sobi tišina, mir. Onda se šuškanje, šaputanje, pokazivanje pogledi i nezadovoljstvo pretvaralo u strašnu kraljevu krvljavinu. Ulje! Hteo sam da zovem u pomoć, ali niko me nije čuo. Da odem tako, muva, ništa bilo, da tvrčim, ne! O, da! Tu smo dakle, Ološu. Dođi do lonca, strašno je vrelo. Dođi da se kuvaš u ključanom ulju. Unutra. Izvini. Ovo nije pravo. Nije trebalo da se dogodi. Ključa. Moji prsti. Vratili se. Au! Moji prsti. Au! Moje uvo. Moje uvo se vratilo. Uvo se vratilo. Gdje je lopta? Šta ste učinili s loptom? Vrati mi je! Razmišljali su, ako bih mogao kriviti. Jer stvarno je čudno. Prosjak je potpuno iščezao. A šta je bilo s tobom? Gde si ti bio? Zaista, gde sam ja bio? Nisam uva, nisam ništa. Evo mi iznad palate, vrtim se, predmet, ništa više. A onda iznenadan pad, strovaljuje se na zemlju i pravo na mene. Sanjao sam. Ništa toga se nije dogodilo. Veličanstvo želi priču. Da. Šeno? U redu. Dan je skoro završen, a mi nismo čuli priču. Gospodaru. Sećaš li se uslova? Da. Pa? Imaš li priču za mene ili ne? On je nema, gospodaru. Svinja. Dajte mi ga. Hoćeš ga skovati? Nemam priču, gospodaru. Dozvolite mi da vam ispričam šta mi se danas dogodilo. Probudio sam se. Bio je to posljednji dan našeg dogovora. Moja žena je ležala pored mene, sunce je sjelo i nikad nisam bio tako srećan. A onda se prosto nisam mogao setiti priče. Ni jedne jedine. I tako sam otišao u vrt i onda je sve krenulo nizbrdo. I tako sam kralju počeo da pričam o svojim pustolovinama, o zečevima i muvama i čudima, najgorem danu u svom životu, surovosti moje žene, ključalom ulju. I kako je to priča bila, dragi moji, kako su mi suze tekle niz obraze, i kralji, kuvar i kraljica, i kada sam najzad završio, sledila je strašna tišina. I tako, veličanstvo, nemam priču, nemam da vam je ispričam. Ali ovo je bila najbolja priča koju sam ikad čuo. Iznenada se otvorio usto i klicao i tapšao me po leđima i terao me da pričam opet iz početka, da završim najbolju priču koju su ikad čuli. I onda sam shvatio šta je prosjak učinio. Dao mi je priču. Kad nisam imao priču, on mi ju je izmislio. A tvoja žena? Bila je opčinjena prosjakom. Aha, mislio sam. Inače bi to bilo tako surovo da poljubi prosjaka i pretvorite u muvu. Bila je začarana. Potpuno. I još je, mislim.
Tako ju je učinio svojim čarolijom da je otišla da ga nađe. Od tada je nisam video. A što se kuvara tiče, prosuo je lonac s uljem i uvijek toga se čuvao kamen. Kad god bi neki nesrećnik došao da prosi, skuvao bi mu najukusniju supu. Eto kako je priča bila izgubljena i kako je nađena. I danas se priča jer kralj neće da čuje ni za jednu drugu, samo je sada promenjena. Žena se vraća pripovedaču. Pripovedač posle kralj. Znaš kako je to u pričama? Bila je prekrasna. Divne riđe kose. Jesi li gladan? Imam ovdje negdje jednu kost. Pće. Nije baš nešto. Možemo skuvati sup? Pa da probamo. Prevela Nataša Boškić. Tekst govorili Mića Tatić, Ana Radaković, Vidosava Jovanović, Tereza Čambor, Vojislav Cinkocki, Miodrag Petronje, Branislav Knežević i Emil Kurcinak. Organizator Ileana Malnar. Tonmajstor Karolj Morvaj. Reditelj sinkronizacije Milivoje Radaković. Obrada Televizija Novi Sad 1988.